kažeš što sam te ponudila danas sa hlebom. Daj, mladi, Milja. Ubijaj, ubijaj. Nema veze. Ne bi ti dao. 500! Ne, ne, ne. Šala je, bro. Ajde. Kad sam ja tebi posljednji put nešto tu? Nam, ja kažem to nje, ali ovo je bila šala za... Na I sad kad budemo pravili, brate, da ćemo. Na konto... Neće, evo imam celo ovo, neće da jede, bre, foler. Neće, ja mu odelam... Nije, nije to. Ko ti dao ovu pastu? Marija Kulić. Da. Aha. Kaže, pomislila sam na ovog. Njenog. A? Da, ovog pa kaže... Da, još nešto što imaš, ajde. Šta je? Da bereš. Možeš majicu neku, nešto. Da, ajde. To može sa ovim crno, ajde. Ili ovo. Šta je bolo? Crno, ovo. To ne može da će se ofarbiti. Nešto danas pičku. Hoćemo jesti. Razlika je velika. Aj probaj ti. O, ko je? Dok je Matore i Janez Spasović. Zato što je ovo vruće i ima ovaj ljutu papričicu. I Nikica. To malo mi. Marija. Evo tata Marija ponu. Tata Marija. Vidite, Anđel ima za nju jedna. Nisam pitala. Pa bi volao. Lijepo izgleda, pa ti shvati kako ti hoćeš. On me prije ponudio. Da. Kada? Hoće. Ako ima malo da proba. Daj dvije, da proba. Ti shvati kako ti hoćeš, ali lijepo izme. Ja sam rekla neću. Dobar, on je mnogo dobar. Još kad bi bilo nešto slatko, on je baš neiskvaran. Nemoj slučajno Marku da si dao. Kako Marku? Hvala ti, Peco. Peco, ovo je preukusno. On je stvarno on je neiskvaren toliko da je to nešto nevjerovatno. Oni su ga zvezali, ja ga branim. Muž Marko zvezan i koga još... Koga je Marko zvezan? Ja sraba zbilo, ja ga branim. Šlade je nagazio prvi. E, Anđela, počeću da nam očistiš sve to tu. Da. Znaš? Da propustim. Počeću da nam se očisti. Nego probaj to da vidiš. Matora, napravi nešto da idu u Zvezdan i ovaj. Hoću kod osmi, osmi put ide. Danas da jedu. Imaš tvrde zube. Inače mu i Marija donela punu činiju makarona. Čuš što je gledam. Kako? Mnogo ste kvarni. Jes. Sva sreća što... Nemojte da me gledate! Nećemo, ajde, staj, dvukosti. Prijato, Miksi! Sreća što ti je genetika dobra, inače. A neću, sad stvarno sramota. Pa ne gleda te niko, evo. Zašto to radiš? Zašto? Evo, skutnemo. Neću. Šta si ljut na me? A ne. Nisam ljut. Nego si razočaran. I si razočaran, da. Svi su razočarani, bre, nešto. Oni su razočarani, toliko razočarani mi krivo. Ali grešiš, verujem da grešiš. Majke mi moje. Svarno grešiš. Ko me zove? Ko? Koliko ti treba? Pajice pa ću ti dati. Treba, budu slatke. Daću vam ja sardinu jednu za ovo. A kad stiže to? Pa neki sat vremena. Rekao je do 12.15. Neću, hvala. Hoćeš? Ne, ja ću. Urebem ti mamu, zapalo mi. To je nije halalio ovo. Što meni ima, hvala. Hvala. Što njemu? Hvala, neće, što njemu?